ti meni rekao jednom trenutku kako te strah da mi bilo šta kažeš. Kao da se ne bi posvađali. Pa kad kažeš nekome strah, me ti bilo šta kaže da se ne posvađamo, to je strah jer neću da produbljujem neki sukob. Da ti kapiraš tu stvar? Problem, zato što ti nikad nisi teo da produbljuješ nikakav sukob, da kažeš svoje mišljenje, zato je došlo do Kija, ekser spomenuti pa nekolo, onda je ovako je Kija.